Dragi prijatelji, iza nas je stara i izazovna 2020. godina. Godina koja nas naterala da pomislimo, radimo na drugačiji način nego što smo sada navikli. Borili smo se protiv nevidljivog neprijatelja koji nas je terao da igramo njegovu igru i da sve naše snage okrenemo ka njemu, dok nam se on smeje u lice. U novoj 2021. godini želim svima pre svega puno zdravlje, da nam porodice budu na okupu i da se posvetimo svojim bližnjima na najbolji mogući način, da osjetimo bliskost i prijateljstvo i da pomognemo svakome kome je pomoć potrebna. I želim još nešto, želim da ne sedimo krstenih ruku, želim da svako od nas uradi nešto lepo i korisno za sve nas. Hajde da pobedimo neprijatelja koji misli da je bolji od nas. Hajde da pokažemo da je upravo on uspeo da iza nas izvuče ono najbolje i da ćemo baš tim dobrim, baš svojom dobrotom na kraju pobediti. Neka u novoj 2021. godini pobedi dobro. Neka pobede ljubav i prijateljstvo. Srećna nam nova godina, dragi naši prijatelji. Podignemo čaše i živeli!